Sanja Stanković, bivša devojka Jovane Tomić Matore, odlučila je da prokomentariše aktualno dešavanje u realitiju. Naime, Dalila i Matora su se pomirile, a šuška se da će Dalila i Anđelo biti novi par. Ispratila sam ovo, uhvatila sam delić kada se Matora drala na Dalilu i rekla je da se ogrešila o Sanju Stanković i da je ispala loš čovek prema meni. Jovana je takva, voli da zamera svojim prijateljima kada im ne posvećuju pažnju, ali u ovom slučaju je u pravu. Pušten joj je prilog flerta Anđela Rankovića sa Dalilom. Njih dvoje su poslednjih nekoliko dana nerazdvojni, a Sanja je prekomentarisala i ovu situaciju kako je prošle godine bilo u vezi sa Rankovićem. Mene samo zanima da li je ovo nešto protiv mene. Prvi highlight moja bivša, drugi moj bivši. Tako je i mene muvao pre nego što smo stupili u odnos. Ovo je klasično muvanje. On voli da koketira. Prepoznajem taj njegov osmeh, znam šta misli, šta radi. Muvaju se. Možda ona tera kontru Filipu, a Anđelu je to zanimljivo, istakla je Sanja.